Молим. Sigurno se pitate gde sam i kako sam dospeo do ovde. Pre nego što sam se prvi put upustio u otkrivanje Pančeva, uputio sam izvinjenje Pančevcima za godine predrasuda, s obzirom da je zagađen vazduh skrivao od mene sve lepote ovog mesta. Ovaj put krenuh u Pančevo isključivo iz jednog razloga. U mom svetu moguće je povući paralelu između putovanja i buvljaka. Nikada se ne zna na što može da se naleti. Dok se ne poseti, ne zna se da li će ispuniti naše očekivanja ili neće. Dakle, nećemo pričati o pančevačkim svetionicima na ušću Tamiša u Dunav, ni o filmovima koji su u Pančevu snimani. Ni reč nećemo reći o oslikavanju ikona koje je uradio čuveni slikar Uroš Predić u crkvi Svetog Preobraženja Gospodnjeg i da je dogovor bio da posao završi za 3 godine za svotu od 28.000 kruna. Pravio je presedane, s obzirom da je za sve ikone na ikonostasu Pančevačke crkve koristio likove tada živih ljudi, što je u suprotnosti sa crkvenim kanonima. O svemu tome ćemo pričati kada celu epizodu posvetim Pančevu. Ovako na brzinu nema smisla. Da li ste nekada raščlanjivali imena, pitajući se otkuda nazivi mesta baš takvi kakvi jesu ili po čemu mesto nosi ime? Postoje zapisane reči upravo slikara Uroša Predića o tome kako je Debeljača, koja je na manje od 30 km od Pančeva, dobila ime. Uroš Predić je govorio da Debeljača, naziv Debeljača, potiče iz onog vremena kada još uvek nije izvršena kolonizacija ovih prostora. Mađari su kolonizirani na ovaj teren u Debeljaču 1790 i neki da ne pogrešim ovaj godinu, Slovaci koju godinu kasnije, a pre te kolonizacije taj teren Debeljače, tako nizak i prilično močvaran, na tom terenu je rasla jedna neka vrlo visoka, lepa trava. Tako da je ceo kraj, 40-50 km u krug, dovodio stoku na ispašu. I onda su tu travu, stoka se vraćala kući lepo ugojena, pa su tu travu zvali trava Debeljača. I Mihovil Tomandl, pančevački istoričar koji je napravio knjigu razgovori sa Urošem, pominje tu priču u svojoj knjizi. Jedna od velikih pljački umetnina desila se u selu Samoš. Dve slike, to jest ikone Uroša Predića, ipak se nalaze u ovom malom banatskom mestu. Jedini razlog zbog koga je to tako nalaze se u crkvi koja ima svoju specifičnost. Kada priđemo ljubavlju i kada promišljamo o hramu u kom se sada nalazimo, na prvom mestu ugledat ćemo ikonostas koji sam po sebi priča jednu nestvarnu priču srpskih Srba u Samošu. Vidjet ćemo jednu, mogu reći, onako svetsku specifičnost da mi nemamo jedan ikonostas, već imamo jedan ikonostas i dve trećine. Samo po sebi to je već onako zbunjujuće šta se tu izdešavalo da to tako bude. Ikonostas po svojoj specifičnosti je takav iz razloga zato što na ovu jednu pustaru Samošku su se doselili Srbi iz današnjeg Sečnja i iz današnjeg Čavoša, gde sticajem istorijskih okolnosti ukazala se prilika da ovde dobiju bolje uslove za život, ali samim tim oni seliši se uvek su nosili Srbi sa sobom sve ono najvrednije što imaju, a to su svakako po pitanju samoga hrama i ikone i bogoslužbene knjige. U samom startu Samoš imao faktički dva manja naselja, Sečanjsku i Čavošku stranu. Pre nego što nastavimo priču o Samošu i ko je krivac što su značajne i vredne slike bile u ovom mestu, imam digresiju.
nisam bio svestan da koračam stopama velikana Uroša Predića, s obzirom da smo se sa njegovim delima sreli i u obilasku Rume, gde je oslikao ikonostas i jedinstvenu fresku Vaskrsenje gospodnje. Da li imate ideje za ime Samoš? Mene asocira na kraj azbuke, Samo Š. Pored svih sjajnih stvari koje umem da radim, moram da budem iskren i da kažem da mi pričanje viceva ne ide od ruke. A da li znate onaj kada baš je dobar, super je vic, veoma smešan? Naziv ovog mesta me asocira na onaj kada se Fata zaposlila, pa za šifru stavila Velkom, a ispostavilo se Velko M. Postoji nekoliko varijanti otkuda ime Samoš, a najtačnije je da ime potiče od pustare Samoš koja se davala u zakup. Za nekoga su crno-bele fotografije na prodaju, dok ih drugi čežnjivo i sa strašću skupljaju. Kada sam čuo, a potom i pročitao o životu Vladimira Fijata, odmah sam poletao u Samoš kako bih posetio njegov legat. Selo se nalazi na oko 47 km od Pančeva. Čovjek koji je bio heroj, koji je od života napravio avanturu, koji je prošao mnogo, a svoj hobi istakao i zadužio svoje mesto nečim lepim. A mesto nije znalo da se oduži, sačuvavši to lepo. Ostao je samo deo priče. Fijat je neko o kome vredi da se priča ili koje je stvarno za to doba veoma sposoban, ambiciozan, uporan, dovitljiv i ima vremena za sve. Trebamo reći jedno veliko hvala. Kopanje po raznim stvarima na Buvljaku, kako bi se našao poseban predmet koji će vam izazvati osmeh, je kao istraživanje, traženje i kopanje za pravljenje emisije, kako bi se pronašla nešto drugačija priča ili barem ona koja nije u prvom planu, a koja zavređuje pažnju. Takav je slučaj sa legatom Vladimira Fijata, koji je skrajnut, a za koji treba svi da znamo. Vladimir Fijat je krivac otkuda vredne umetnine uopšte u Samošu. Vladimir Fijat, 1883. Samoš, 1959. Vršac, trgovački putnik, kolekcionar, dobrovoljac u Prvom svetskom ratu. Za vreme albanske Golgote počinje da se interesuje za fotografiju. Iz rata je doneo preko 700 fotografija, od kojih je danas stotinak prisutno u njegovom legatu. Nakon rata je postao kuvar kod kralja Aleksandra I. Karađorđevića, kom je spremao slatkiše. Njegovo grobno mesto nije poznato. U jednom delu se nalazi ispovest Fijata koja kaže da on govori 13 jezika. Ja ne mogu da ih nabrojim jer ih ne znam. Ovde u jednom delu kaže govorim nemački, mađarski, rumunski, italijanski. Ali 72 godine kasnije ne govorim više tako tečno ni nemački, ni mađarski, ni rumunski, ni italijanski. Austrijski sam potpuno zaboravio. Noću dok bi stražario, on je smišljao plan kako će da priđe neprijatelju sledećeg dana ili možda to veče, da ga ovi ne opaze i da im se prišunje i da ih zarobi. Ljudi su bili sumnjičavi prema njemu. Prvo, prezime Fijat. Kako je to prezime? Ti si špijun ubačen u našu, jel te, četu. Onda je morao da dokazuje da on nije špijun. Onda kada je govorio na drugom jeziku, on je imao taj naglasak tog jezika. Pa su bili u čudu, kao izvini, kako ti možeš da ratuješ za nas ako ti govoriš, ne znam, nemački sa tim akcentom. Znači, ti si Nemac, nemački vojnik koji je došao kod nas. Fijat je prezime koje nije čisto srpsko, koje ne možemo da karakterišemo ni kao mađarsko, ni kao italijansko, ni kao rumunsko, ni kao bugarsko. Sam dolazak i nastanak porodice Fijat je ovde u Samošu za mene i za meštane malo nepojmljivo. I onda smo došli do jednog zaključka tokom istraživanja, a to je da je mama nosila prezime Fijat. Vi ste u, mislim, svi mi
u tom nekom periodu mogli smo da nosimo majčino prezime i nama je ostalo da je to u stvari mamino, babino prezime koje su preuzeli kako ih niko ne bi dirao. Očevo prezime ne spominje se. Posebno u priči koja sledi možemo dokučiti vrcavost i stanje uma Vladimira Fijata. Ima jedan deo koji je po meni jako smešan i zanimljiv. Mislim, tačno mogu da zamislim kako je to izgledalo. Znate, oni su u ratu, zaključujući iz ovog zapisnika, svi pokušavali da budu hrabri i istrajni. Moj komandir čete, Ž. Savić, kategorički mi je naredio da se manem tog čapkanja oko rane i da odmah napustim položaj i potražim previjalište gde će mi pružiti prvu pomoć. U traganju za previjalištem nailazili su mi u susret ranjenici sa položaja prema Bugarskoj. Najzad naiđoh na poljsku bolnicu. Lekar je pri pregledu rane posumnjao da sam se sam ranio, jer je rana bila prljava od baruta. Ja mu odgovorih da je to nemoguće i nisam hteo da se objašnjam s njim. Kada je instrumentima izvadio iz rane parče šrapnelske košuljice, uvideo je da je sumnja bila bez osnove. A sestra koja je bila prisutna u operaciji stalno me je posmatrala pravo u oči i kao uplašena, brižna i puna nekog istinskog milosrđa upita me sa nekim vidnim olakšanjem. Zar vas nije bolelo? Pa ni jauka niste pustili od sebe. Bolelo me, sestro, rekoh joj. I ako je pravilo da se mora jaukati, onda i ja se kao da mi kožu sa kože deru razderoh. Aj, jaoj! Lekar se osvrti razgorečenih očiju, upita me. Šta ti je, šta se dereš kao magarac? Ja mu odgovorim da je sestra očekivala da se derem od bolova, po običaja radi i da udovoljim propisima i pravilima bolnice. A onda su se svi slatko ismejali. Naravno, posle ovoga je, čim je bio previjen, vratio se nazad, a onda ga je komandir oterao kod jedne porodice da ostane dan, dva, dok oni probiju dalje prolaz. Tu kaže kako su ga dočekali da ga da se i okupa i nahranili ga, ispakovali mu hranu da ponese dalje, to što su imali hleba, sira. Nije davao sebi za pravo da boluje. On je jednostavno sa svojom četom išao dalje. U jednom momentu se desilo da izgubi svoju četu, da upadne u drugu četu. Međutim, nije, on je nastavio sa tom četom. Znači, moja četa je otišla u tom pravcu, mi idemo iza njih, ali nema veze, stići ću ja ovu moju četu koju tražim. Nisam stručnjak za istoriju i mnogo više mi znače ovakve pojedinačne priče sa kojima mogu da se povežem i da ih osetim, nego kada se govore puste činjenice. Slušajući i analizirajući, shvatam da sam razmažen. Kada sam nenaspavan, nervozan sam. Kada sam gladan, postajem razdražljiv. Kada me nešto boli, nisam raspoložen. Postiđen u ovom trenutku, dajem svečanu zakletvu da ću probati da se u ne tako povoljnim situacijama za mene setim ove priče i izvučem najbolje iz sebe. Odlikovan ordenom Karađorđevom zvezde sa Mačajina, zlatnim vojničkim krstom Svetog Đorđa četvrtog stepena i zlatnom medaljom za hrabrost. Na Solunskom frontu divizijskom pohvalom. Međutim, kada oni odlaze krv Solun, tamo već nema hrane, tamo su već iscrpljeni, mršavi, umorni. Ima jedan deo u kome piše da baš na krfu, kada su trebali da pređu na krf, naišli su na jednu francuski logor, gde nije bilo ni jednog vojnika koji je stražario. On i još dvoje njih su upali u logor, uzeli sebi parče hleba, uzeli malo jeli tu. I on nije bio lenj, nego je ostavio na jednom parčetu papira i je ispisao na francuskom zahvalnost, kako imaju divan hleb, kako imaju divnu hranu, ali da ipak to treba neko da čuva, jer proći će još neko kao što je on sa svojim kolegama i oni će ostati bez hrane.
E onda, kada su prešli krv Solun, kreće preko Albanije povratak, počinje zanimanje za fotografiju Vladimira Fijeta. I njemu je bilo fascinantno kako neko može da nosi nešto i da napravi fotografiju, a da on nije uzeo olovku u ruke da to nacrta. Kada su prelazili neka mesta, možete videti na fotografijama koje su u albumima, nailazili su na strahotu i to je zabeleženo kamerom. Ja ne znam ko je čovek sa kamerom iz njegove priče. Znam da ih je pratio i znam da je delio iskustvo sa Vladimirom kako nastaje fotografija. Znam da je Vladimir tu osobu nije ispuštao, znači gde Vladimir ide i ta osoba. Osoba je pravila fotografije, Vladimir je nosio pušku. Posle Fijatove smrti, kolekcija koja je tada bila ogromna, lagano godinama spada na ovo što sada vidite ovde. To je nepunih 110 eksponata koje imamo u slikama. Imamo oko 30 eksponata vajarskih sa skulpturama i imamo negde oko 100 fotografija koje su ostale. Odvajajući svaku fotografiju iz tog albuma, oni su nailazili na posvete koje su ostavljene našem Vladimiru Fijetu. Neke su na italijanskom, neke su na srpskom, neke su na ne znam nijakom više jeziku. I ljudi iz Novog Sada, znači hvala im puno na tome, su nama vratili fotografije odlepljene i rekli su nemojte više da lepite ovo, jer ovde imate značajne posvete koje će nekada možda nekome da znače i koje predstavljaju, jel te, vreme koje prolazi. Znači, 98. se javlja prvi spisak, to je ovaj spisak koji se prati i prenosi iz godine u godinu. Pre toga mi nemamo nikakav podatak šta je ovde bilo. Po priči meštana, ovde je bio Ticijan, Didijer, Jovanović, Murat više, bilo je dosta tajnu večeru smo imali koju nemamo. Imamo samo neku fotokopiju. Mislim, vidi se da je fotokopija i jeste fotokopija, ali original nemamo. Bilo je tu preko 300 slika raznih umetnika. Sada kada pričam o tome, iako nisam odavde, iako nisam rođena ovde, mene to pogađa jer čudan smo mi sastav psihološki svakog čoveka. Novac je važniji od onoga što možemo da prenesemo deci i što možemo da prenesemo budućim pokolenjima. I da bude ponos svih nas. Žalosno je što jedna velika, velika, velika kolekcija je pala na tako malo eksponata, a ne možemo da nađemo dokaze šta je bilo tu. Ne bi se mi sudili, ne bi mi isterivali pravdu, mi bi jednostavno samo tražili da se bar deo vrati, jer ipak Vladimir zaslužuje da se očuva veći deo kolekcije. Osećam ljutnju, gnev, razočaranost što su ljudi sebi dozvolili da izigraju poverenje Vladimira Fijata i što njegova zbirka nije potpuna. Teško da će se ta nepravda ispraviti, ali makar svest ljudi o njegovom životu i postojanju njegovog legata bi mogla da bude veća. Starija braća, ko će ih razumeti? Kao da mi mlađi služimo samo za zezanje. I sada znate ko je kriv zašto je epizoda počela onako.
Molim. Imaš 25 minuta da me zainteresuješ, inače... A ko je to? Nikada nećeš pogoditi. Strahinja, ti to mene zezaš i šta ti je sa glasom? Ma, nešto sam promukao. Ajde, kupi mi neku rock'n'roll ploču kad si na buvljaku. U Crepaji sam imao sjajan razgovor o rock'n'rollu, muzici uopšte i kako su igranke nekada izgledale. Nakon saksofona, tambure, gusli, red je i na malo rock'n'rolla. Stvari su bile jednostavne, postale taj kao rock'n'roll i postale su kafane sa narodnom muzikom. Znači, nije bilo ništa između. Tako da nije bilo izbora i onda je bilo puno sveta na tim igrankama. Na tim prvim igrankama i to se dugo zadržao kod nas. Mame i čerke su bile na jednoj strani, a dečaci i mladići su bili na drugoj strani sale. I onda kad treba da odeš da biraš devojku da igraš ili nešto, ti prvo moraš da pitaš mamu. E sad, ako se mami ti ne dopadaš ili si iz neke loše familije, mama, kažem, cimne čerku za rukavi i kažem, ne može. Ali sad ti treba se vratiš preko prazne sale i dobio si korpu i to je jako velika sramota bila. A to je bilo jako posećeno, a kvalitet svirke je bilo, ne daj Bože. To je bilo, ja imam i neke snimke koje pustim kad sam sam u sobi i kad sam siguran da niko to ne može da čuje, prosto da se sakrije, da to slučajno neko ne čuje kakav je to nivo bilo. Mi smo svirali po celom Banatu i po to i bilo je tih instrumenta kvalitetnih i toga, ali nikad ta identifikacija sa tim rock'n'rollom nije bila. Uvek je to olako sklidne u narodnjake i to je. I onda pričajući kasnije sa drugim muzičarima i recimo moj prijatelj Miša Krstić, pijanista i džez muzičar, mi je razjasnio u čemu je stvar. U našim genima je da mi tapšemo na prvu, jel? A cela zapadna muzika, rock and roll, blues i jazz su naglasak je na drugoj, u kontri, jel? Ta muzika je čitava u kontrapunktu. I zato mi i ceo naš rock and roll je napravljen. Odmah se prepozna da to nije izvor, kod njih se tapše. A kod nas, kraj priče. Mi genetski nosimo, a oni genetski nose. Hajde da vam pokažem ulov sa buvljaka. Kada bih trebao iz kofera da izvučem emocije kroz koje sam prošao tokom pravljanja ove prve sezone, bilo bi... Još vam nisam pokazao ni ovo što sam ulovio na buvljaku. Krenuo bih od uzbuđenja preko euforije do panike i anksioznosti i velikih glavobolja. Onda bi me neka od poruka koje bih dobio od ljudi koje znam dala vetar u leđa da zaobiđem strah i onaj glas u glavi koji govori da se predam i da sam smešan. Zahvalan sam svima koji su izdvojili vreme i koji su pristali da stanu pred kameru. Zahvalan sam i svima vama koji ste pratili dosadašnje emisije. Dajem svečanu zakletvu da ću dati sve od sebe da druga sezona bude bolja i da dođem do još zanimljivih priča. Vidimo se uskoro u novim avanturama.